shvatili veličinu ovog oružja, pogledajte ovo. Dobar dan, dobro nam došli. Dobro došli. Danas ćemo da vam predstavimo jedan pravi muški revolver. Kao što je neki rekao, pravi muški revolver, ni manje ni više nego Smith & Wesson, model 500 u kalibru 500 Magnum. Deki, hoćeš nam reći karakteristike ovog oružja? Dužina njegove cevi je 10,5 inča. Kapacitet je 5 metaka, težina 2,26 kg. Stvarno muški. Inače, ovaj revolver je nastao 2003. godine i baziran je na takozvanom X-ramu. X-ram je Smith & Wesson razvio zbog njegovog metka. Njegov metak, kalibru 500 Magnum, to vam je zrno teško 22,7 grama koje putuje brzinom od 602 metra u sekundu. Stravično jak metak koji on koristi. X-ram raspoređuje pritisak koji nastaje prilikom upaljenja tog metka i pomoću gumenih rukohvata pomaže strelcu tokom gađanja. Inače, oružje je namenjeno za lov i namenjeno je za odbranu od divljači i krupnih zveri tokom lova. Deki, da ne dužimo dalje priču, ja verujem da naši gledalci žele da ga vide u akciji. Takođe. Deki, za kraj, šta da kažemo našim gledacima? Ja bih rekao, wow, definitivno. Tako je, Deki, zbog dužine njegove cevi on jeste precizan revolver, ali zbog veličine kalibra on je efektivan do 50 metara. Inače, 2,26 kg treba držati u ruci. Ali, prilikom upaljenja metka iz ovog revolvera, doživlje je stvarno fantastičan. Svi vi koji ste pucali kalibar 44 Magnum, ja vam toplo savjetujem da ovo probate, ako ste ikako u mogućnosti. Ovo je sasvim druga dimenzija i ovo je nešto daleko jače. Do sledećeg videa, mi vas pozdravljamo. Pozdravljamo.